Najprije čestitke na pobjedi, potom prolazu i tvoji utisci posle revanša. Pa sigurno da su fenomenalni utisci. Mislim da i svi prisutni, svi ljudi koji su gledali, mislim da imaju takav utisak, takav osjećaj. Mislim da smo izgledali veoma dobro, možda u prvih 5-10 minuta. Opet nismo ušli kako treba utakmicu, a ostalih 100 i koliko minuta mislim da smo bili dominantan tim na terenu i da smo zaslužili da prođemo dalje. Kako si vidio ovu poslednju situaciju, penal serija, pa odbranjen penal, pa poništen, odnosno vraćen? Pa da, Kako si preživio u stvari? Pa sigurno da nije lako, kao i svi mi, nije nam bilo lako. Navijali smo da AC odbrani taj poslednji penal i odbranio je, ali na kraju su mu vratili ponovo. Naravno, kao što sam već rekao, svi smo presrećni, ali nemamo mnogo vremena da slavimo ovu pobedu, već moramo od sutra da se okrenemo našu sljedeću utakmicu. Recimo, samo još ambijent je bio takav da se nije osjetilo što nema ljudi na jugu, ne tako da kažem. Pa da, kao što sam već rekao, bila je jedna sjajna stvarno atmosfera. Mislim da su naravno, nedostaje nam navijači južna tribina, ali mislim da je istok i zapad, da su napravili jednu veoma, veoma dobru atmosferu. Pa da, već sam i spominjao gore posle utakmice, mislim da nam je najvažnija trenutna utakmica ova u nedelju, pa tek posle nedelje mislim da sigurno da neće biti laka utakmica ni u sljedeći četvrtak, pa tek posle nedelje možemo da se okrenemo Norsjelandu i da ih analiziramo i da pričamo. Mada, ako se ne varam, debitanski gol u Evropi si postigao baš njima. Da, 2018. godine, da, na 1-a 3-1 smo dobili, ako se ne varam. Može da se ponovi nešto sliče? Ako Bog da, može, da. Hvala. Hvala, sve to. Vidimo se, čao.